Pečice, 14. kolo druge lige Istok, borba za 5. mesto, protivnik, veoma težak, veoma teška utakmica, ali završila se u vašu korist 3-2. Da, i posle prvog izgubljenog seta ubedljivo smo nas pobedile. U tom setu uspele smo da se izvučemo i uspele smo da pobedimo sledeći set. Naravno, svaki drugi set je bio jako dobar. Jeste, borile ste se čvrsto sve do jedne. Publika vas je bodrila. Maksimalno. Da, publika je bila fenomenalna. Stvarno, i sve je bolja i bolja i pokazali ste da vredi to što dolaze da vas gledaju. Jeste, da. Mnogo velika podrška. Mnogo velika podrška, tako je. Da, sledeću utakmicu igramo u Pirotu u utorak. Mi smo njih u jesnom delu sezona pobedili 3-1. Nadamo se da će se možda 3-0. Malo bolje rezultat. Zašto da ne, zašto da ne. Ništa, čestitam vam, želim vam sreću u daljem takmičenju i bodrimo vas i dalje. Samo napred. Hvala puno.